napokon u mom udobnom krevetu. Bravo, drugi put ću još jače. Idiot. Sad samo da se udobno smjestim i bacam se na spavanje. Ajmo na bok. Drugi bok. Ajde ipak na leđa. Ne. Ne znam. Tako. Ajoj, zaboravio sam obrat zube. A dobra, ajde sutra jutro ću. Ma ne, nosim aparatić, treba bi obrat zube. Joj, ajde. Eto, nije bilo teško. Da. Ajme što sam gadan. Fuj. Super. Sad mi se još i piša. Napokon, sve je riješeno i sad ću na miru spavat. Ajoj, gladan sam. Ne mogu jest, prekasno je. Ali ako bi išao jest, pojao bi eventualno nešto sitno, ne bi pretjerivao. Ok, idem jest. Ali stvarno sitno. Rekli smo zdrav život. Da. Mrzim se. Ok, sad bi stvarno bilo dosta, idem spavat, sve je u redu, sve je obavljeno. Nije, žedan sam. Zdrav život, popit ću čašu vode i to je to. Zdrav život od sutra. Što je prvo nastalo, kokoš ili jaje? Koji je smisao života? Ko sam ja? Evo, samo na sekundicu da provjerim Facebook i stvarno idem spavat. Da vidim šta ima novo. O, statusi, ljudi su vani, zabavljaju se, bravo za vas. A vidi ove, box, javite se. Niko ti se neće javit, glupa si. U, šta je ovo? Neki goli selfie. Molim. Bako, nije za to Facebook. Fuj. A dobro, ajde, like. Što ako ja zapravo nisam sam u stanu? Čuo sam nešto, mama! Nema mame, 26 mi je godina, Isuse Bože, Denis, saberi se. Zaključao si vrata, zatvorio si prozore, niko ne može ući. Ajde, vrati se na spavanje. Ali pokri se po glavi. Ako preživim ovu noć, ova priča ide u Scary Bedtime Stories. Ako preživim. Očito ništa od spavanja večeras, pa da vidim dalje Bay online. Još kad bi ja bio Bay toj osobi, bilo bi super. Je, online je. A sad, ne mogu opet napisat hej treću noć za redom. Možda hej. Ne, to je Maša. Ne znam, moram smislit nešto što će potaknuti daljnju konverzaciju. Da ne ostane sve na sin. Jadan si, Denis, jadno sve, fuj život, nije ni čudo što ti nikad ne odgovori. I četvrta noć za redom, sin, tako mi treba. Joj, kad ću zaspat, muči me nesanica. Još me i glava nešto počela bolit. Znaš šta, idem ja to malo proguglat, jer ne, Denis, znamo kako to završi, hipohondar sam, nije guglanje za mene. Nesanica, bolovi u glavi, migrena, molim, tumor na mozgu. Znao sam, eto ga, zašto Bože, zašto? A tako sam mlad, još nisam prešao 50.000 predvladnika. Evo ga opet mi se piša.